pripremamo za narednu sezonu. Prošla sezona je bila jako uspešna za mene. Osvojio sam zlato na Evropskom prvenstvu u Beogradu i bronzanu medalju na Svetskom prvenstvu u Portugalu. Imali smo pauzu od mesec i po dana i sad je vreme da se krene s pripremama za novu sezonu. Verovatno ćemo biti ovde u Bačkoj Palanci na jezeru Tikvara, a kasnije ćemo verovatno ići na neke zimske pripreme, mislim u Bugarsku, na Belmeke. Pored toga, sledeće godine očekuju dva velika takmičenja, to su Evropske igre, koje će biti u Minsku, u Belorusiji, i Svetsko prvenstvo u Segedinu, koje će biti jako važno za nas, jer tamo se izbaraju kvote za olimpijske igre u Tokiju. I mislim da će nam to biti najvažnije takmičenje sledeće sezone. Sledeću sezonu. Polako se uvodimo u neki ritam što bi trebalo da se radi cele zime. Ove godine sam osvojio srebrnu medalju na prvenstvu sveta u Portugalu u dvosedu na 500 metara. Za mene je ovo vrlo uspešna sezona, mada je krenulo malo lošije. Uspeli smo da ostvarimo ono što smo i ciljali. Sledeće godine se pripremamo najviše za prvenstvo sveta u Segedinu i da izborimo normu za olimpijadu u Tokiju.